Pozdrav svima ljudi, ovdje sa vama Adin, Jazvin i Boris Pejić. Boki Roki, on je brat. Od Enzo Pejića, second of J, N Slice. I mi danas istražujemo kao pod navodnike. Ljudi govore da je, ukleta kuća, ali uopće ne izgleda tako. Istražujemo ovaj i prvi strah. I donji dio, da. I mi ulazimo unutra. Ljudi, unutra smo. Idemo polako. Ovo ne, nije nešto opasno. Ima mala prostorija. Tu ja mislim da se kom stvar stavljaju. Da, naravno, fuj puno povučene blak ljudi. Ovdje je spavaća soba. Spavaća soba. Evo ga, nešto ima. Golo, nema ništa. Nije ovo mobitel. Kao neka igračka. Evo, jes ovo mobitel, ljudi, vidite. Nije ovo mobitel, jeste. Ja bez veze. Ovo vidite, neki stripovi, Enver Čaušević i Hazadari. Tako nešto, bježno je dan se čitati. Ovo, ne znam šta je bilo. Ljudi, ovo je Podnić, to posto. Nije, šta je ovo? Na što jesi? M i Ina Davor. Vamo. Vidimo ljudi. Vamo je WC. Ne vidim se, ja mislim. Hodnik i vrat. Ovo bi bilo to. Iz prve prostorije uopšte nije neka jeza. A ja i Bos ćemo doći ovdje neka bunoć kad se poraste. Istražiti kuću. Sad izlazi. I sad ćemo vam pokazati kako kuća izgleda. Počela je polako kiša da pada. Obavezno ću da kažem da posjetite kanal Jensa Lajsne i Subat i subscribe-ujete se naravno isto tako i na moj. I ako ne, šaka noga bom. Zajebam se ljudi. Evo ovo je srednji kao sprat, nešto ovdje neki čovjek živi. Da, drugi sprat, srednji, eto vidite. I da, ićemo na trening zajedno ljudi. I snimat ćemo malo to u jednom tripu. Silazimo dole. Dole je sve otvoreno, ali nismo ušli do kraja. Idemo. Tamo piše Boris, evo vidite. Sad ću ja to vam pokazati. Slovo B, O, R, I, S. On je Boris. Ja sam full burazer, full majstor i full. Ovdje nema ništa, vidite, vidite. Evo, sve pod, nešto jeste ljudi, ali ne vidi se baš dobro. Ni nešto, puno je mračno ljudi. Samo vidite kamenja kada vam pokažem. Ovo ne bismo trebali ljudi. Idemo na trening, uopšte nije strašno. Vidite ljudi, nema ovdje ništa. Ovo nije uopšte ukupna kuće ljudi. Ljudi ulažu, ljudi petljaju. Jednog dana ja i Boris ćemo otići na vrh gradine i pokazati vam Čapljinu i vidjet ćete da je to predivan grad od ozgo kada se gleda. I sada idemo na trening. Javimo vam se kada stignemo. Evo. I javljam vam se, ovdje smo blizu balona. Ljudi, nismo se makijel metar od kuće. Jesu, aj, ima 20 metara, ali ne dam se. Izgasit se mobitel pa će mi se prekinuti snimanje. Kamera će mi se izgasiti, izvinjavam. I mi idemo. Blizu smo balona, jako blizu, nije daleko. Sad ćemo do prodavnice, izvinite. Šta, okej. Okay. Ovdje ide za mene Boki. To je tehnički Roki. Idemo, idemo ljudi. Ja šta nego idem. Evo Čike, gdje su Čiko? Ljudi, panglauje. Evo još jednog Čike. Evo takcija, djeci. I mi polako idemo. Eno table, ljubuške grude pravo. Mostar, stolac lijevo. Nisam ja znao da je Mostar lijevo i stolac da je lijevo. Ja sam znao da je stolo Mostar i tamo i tamo. I tamo i tamo, ajde. I idemo. Moramo doći do prodavačice, malo da je zbarimo, ajde. Bor se smije, naravno.
On će sad se jađe za muda. Ljudi. Idemo polako. Javimo vam se u prodanci. Ljudi, stigli smo do prodance. Nemaš 20 metara do prodance. Idemo s Bartu u koku, što smo rekli. Bor se kesla, hajde. Idemo polako. Rekli smo, on će zasejati za muda. Evo ga, stavaj da petle zaveže. Uće, ljudi. Kupi sebi nešto za pola marke, du, čiko. Pa evo malo da kažete. Znači, recite nešto za YouTube. Dobar dan, dobro jutro, dobro večer. Evo, subscribeujte se na kanal. Borće sebi uzeo nešto, sada ja sebi nešto uzmem. Evo, pišite u komentare šta biste vi odali. Čokolipsa nema! Ode prodavati. Što će odnovo bilo za moj. Pa nema ga! Prodavač tu. Taj ima kupiti. E, ja sebi energy kup. Naravno. Što ne bi ništa drugo. Bez njega. E, trči tamo se. Da, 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 ja plaćam. Ko će drugi neg ja? Izvoli. Hvala. Dođenja. Ljudi, da vidimo što dam se. Ćao. Ćao. Ovaj Boris amater. Ljudi, boj ne zavrati. Ma, šta lažeš na mene, jebo spas. Ne. Neka pada. Evo, borio sam energiju. Kamera mi se naljeva, normalno. B52 je današnji sponsor videa. Evo ga. Vi sad kada ga ja pijem. Jebem ti mamu. A te vidjeli? Neka, neka. Evo. A. Idemo, ljudi! Da, te! Borsi, za koga navijaš? Zvijezda Partiza. Ljudi, za koga ja navijam? Hajdu, Dinamo! Hajdu! Vele, Goš! Vele! Ti! Govori, hajdu, Dinamo! Vele, Goš!